Beograd ili govoriš svet? Ajde, tačka. To je dobro pitanje. Pa dobro. Dobar dan, ja sam Ana Radovanović, naučni radnik u Google-u i trenutno živim u Palo Altu, Kalifornija. Do tog trenutka eureke, kada čovek gleda tržišne podatke, tržište energije i kaže pa da, ja mogu tačno da znam šta se dešava i šta bih ja mogla da uradim da učinim ovaj svet čistiji.